Imat ćemo sve prija.
sve treba, zima će nam sve. I ja, jedna sluče danas ja, ništa više ne treba, imat ćemo sve. I ja. Hvala vam puno, dragi moji. Recite mi ovako. Da li se vama dopada početak druženja sa vašom Draganom Mirković? Bravo! Onda pevamo. Sve dok izdržimo, otprilike. Evo, vidjela sam... Jao. Znači, toliko različitih mojih pesama tražite da... Boga mi, ostaćemo dugo, kaže ovako. Čekaj, čekaj me još malo, moja tajna mladačka. Prva pesma, prva priča, prva suzo devojačka. Čekaj, čekaj me još malo, moja tajna mladačka. Prva pesma, prva priča, prva suzo devojačka. Prva priča, prva suzo, devojačka. Evo, trudim se maksimalno da ispunim sve vaše želje, kaže ovako. Idemo dalje. Idemo dalje.